Rashlađivanje na sportsko-rekreativnom kompleksu Pazovački bazeni zvanično je počelo danas. Otvaranje 11. kupališne sezone privuklo je brojne posetioce koji se mogu kupati svakog dana od 10 do 19 časova. Ove godine prvi dan, a inače dolazio sam pre malo više. Iz Novog Sada. Iz Novog Sada? Kako ste čuli za Pazovački bazen? Znamo, već duže vreme. Zbog čega dolazite ovde? Pa sad smo došli malo da promenimo. Jel vam se sviđa? Da, da. Jel uživate? Malo. Jel hladna voda? Pa nije strašno. Odakle ste došli? Iz Dobanovaca. A skačemo. Ne gušimo se, mame nam ne daju. Tako. Koliko vi to imate godina kad možete sami na bazen? 12. Gde su vam drugari? Na toboganu. Jel vam se sviđa ovde? Da, mnogo je lepo. A jel dolazite same ili porodično? Porodično sam. Jel treba nešto menjati? Ne. Pa nema mnogo, a lepo ima i tobogana, baš je lepo. Jedna od pet službi koja brine o preko 1200 kupača i njihovoj bezbednosti, koliko je kapacitet pazovačkih bazena, je i licencirana spasilačka služba. Već duži niz godina Udruženje spasilaca na vodi Srbije obezbeđuje kupače na pazovačkim bazenima. Mi smo apsolutno spremni za sezonu. Trenutno je na bazenu 8 spasilaca, to je neki vikend režim rada, ajde da kažemo, radnim danima je tu 6 spasilaca, tako da posetioci mogu da budu apsolutno spokojni i bezbedni. Cene ulaznice su iste kao i prošle godine. Za odrasle preko 18 godina cena je 300 dinara, posle 15 časova 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina cena ulaznice iznosi 150 dinara, a posle 15 časova samo 100 dinara. Za najmlađe kupače do 7 godina ulaz je potpuno besplatan. Cena sezonske karte za odrasle iznosi 5.000 dinara, a za omladinu 2.000. Kompleks pazovačkih bazena biće otvoren svakog dana sve do 1. septembra.